Joj, baš mi je lepo tu jako. Majko, drago, što smo se našli. Joj, hvala ti, što si mi pripejala. Pogledaj malo, zlato. Majko, da nas ako prezvaču. Od kad ti Franko nastupa u onoj emisiji, sol bi samo ne govori. Tako da ziberi čatješ. Čaču! Čatješ, evo. Recite mi malo ovako, šta bi bilo onako najskuplje tu? Imamo tako. Imate škampu? Imamo škampu. Veli je tako? Veli, oni. 2 kila. Ma džumo. 2 kila. Milica. 2 kila. I časar je tartufi. Ja. A časovar ovako boli ovi beli. Beli. Thank you. Dajte kilo. Kilo. Naribajte onako na škampu, neka bude, neka se vidi. I čaja, znači. I kovanje vino onako najskuplje. To mi stvari. Tomić Barik. Barik? Ja. Čaj, to neko sorta ili čaj? Ja. Sorta. Mm-hmm. Barik. I je. Dajte taj barik. Koliko košta? 490. Kun. Ja. Đurđa. Dve. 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 Kuna je. Boce, da. Ma, ti govorim. Solde samo kapaju. Ja. I prinesite nam ovaj čatjemo slatko. Čekaj, Franko nešti, zove. Nešti, nešti. Čekaj, Franko zove. Franko? Ja. Ča? Ukinuli su emisiju. Ma Franko, ne govori. Ja sam točno znala. Ja sam točno znala. Kad te biniš parti, onda ti vaj zajebeš. Ja sam točno znala. Ča je Đuža? Ča vam je najjeftinije onako? Broskva. Dajte onda brosku i srdelice dajte. Ovaj, dve porcije. Zapravo, moramo po pol, jer nam bi čuda. Ma, po pol. Pro. Dajte jednu pa po pol. More. I prinesite jedan bukal vodi. Može, može. Pa, evo.